Dobro, to je bilo slabo, ali bit će bolje. Ljudi, nećete odatle ništa lepo vidjeti, bolje vam je tamo, a meni ne smetate. Teo sam da vam kažem da ćete... Andrija, on će da otvori ovu predstavu. Vi dajte aplauz za Andriji, molim vas, ti dođi, Andrija. Hajde, penji se. Opa, evo ga. E, tako. Jesi rekao da se zoveš Andrija? Radojići, gospod... To ti je prezime, dobro da si mi rekao. E, Andrija, samo zavrni rukave kao ja, ovako. A ti imaš kratke, izvini, zaboravio sam. Nego pazi, uzmeš ovaj čarobni štap i predstava počinje kada ti ovim štapom kucneš... Šta je sad ovo? Ljudi. Ovo je fotrola, izvini. Kada kucneš u ovu belu maramicu, predstava počinje, jel važi? Ali nemoj da kucneš bilo gde, nego tačno, evo ovde gde zavežem čvor. Gledajte pažljivo, ljudi. Znači, kucneš u čvor, Andrija, kuc. I kao da se čvor odvezao, kao da se čvor pretvorio u jednog... Onako. Da, hajde još jednom, hajde, kaži mu. Toink. Andrija, mnogo ti hvala, daj mi taj štapić. Pudlica, tako je, bravo. Evo, izvoli, Andrija, to je za tebe. Ti sedi na mesto, mislim, stani, a vi dajte Andriji aplauz, molim vas, tako. Da bude atmosfera jaka. Eto, ljudi, da vidimo ko je još hteo da bude mađioničar. Pa znam ja to. Imam ideju, imam ideju. Ko prvi spusti ruku, taj je spustio, bravo, odlično. E, dobro. Gle sad, odabrat ću jednu devojčicu koja je... Fus pokus. Jeste čuli kako je rekao? Da. E, a vi sad tiho kažite. Apetitus. Apetitus. Znaš to, rekao sam tiho. Apetitus. I gle sad ovo. Njam, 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 njam. Kao da je pojela onu... Ali znate šta, znate šta, Ljubica će sada ovako da izvede to sa jednom velikom maramicom. Može, Ljubice? Vidi, imam veliko... A ne, ovo nije marama, ovo je kanapče. Kucni u kanapče, molim te. I tu gde je Ljubica kucnula, evo je marama. Da, da, izvoli, uzmi u rukicu. Povuci, joj, e tako, vuci, vuci, joj. Još što je klizava ova marama. Vuci jako, stegni, stegni, joj, joj, joj. Samo jako, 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 i podigneš ovako sve. Svi da vide, podigni. A ne tako ko gaće, ne. Šta se smeta? A da, smešna je reč gaće, dobro, u vašem uzrastu. I sad, Ljubice, ti kucni ovde u maramu i kažite svi, čiribu! Čiribu! Pa, aplauzu, molim vas. Pa, bravo, Ljubičica. Pomazi goluba, molim te. Jel pravi golub? Sad će on tebe da pomazi. Pajn? A taj golub ume i da baci petaka, da vidite ovo. Znači stavi ovako rukicu i gle sad. Šta, nije smeš. Izbacit ću taj štos, dobro. A gle sad ovo. Napravit ću veliku lepezu ovako. A ako hoću da vidite da je malo manja lepeza, gledajte, ja se odaljim. I ona izgleda malo manje. Ako odem još malo ovako dalje, ona je još manja. Ako samo dunem, evo ovde ovako, kao da je nema. A ako mi zatreba još karata, ja uzmem odavde. Pa bljak, pa ja kažem bljak, ali takav je pos. Mora od nečeg da se živi. Pa da. Nego znate šta? Treba će mi sad jedan dečak, ali koji se ne dere, koji je fin, i koji je uopšte... Šta je ovo? Ma čekaj, je li sve u redu sa tvojim glasom? Da, zašto pitaš? Pa nema veze, Luka, niko nije savršen, jel da? Da, i ti si ćelo. Vidi stvarno. Možemo i na engleski. Jel možeš da mi daš jednu karticu? Evo, izvolite. Hvala. A jel bi mi dodao i drugu karticu? Evo, izvolite. Pa kako je fin ovaj luk. Ali bi mi dodao i treću. Ajde, dobar si čovjek. Ja? Ja? Pa hvala, luk.
Lepo je kad to neko primeti pa kaže celom Pirotu, bar ovom dečijem Pirotu. E, gledajte sad, jeste vi dečiji Pirot, jel da? Ko je dečiji Pirot? Neka digne do...